Jel si razmišljao o begu možda? I ja sam razmišljaš o svema, kako ćeš ti pomijeti, gdje ćeš? Ja sam izašao, otac mi je platio kauciju, pa sam izašao, inače ne bi izašao sigurno. Koliko misliš da bi ostao? A ostao bi sigurno u istragu 1 godinu i onda bi dobio još 2 i tako, sigurno. Za takvo neko djelo, oružje, tako automatsko, sigurno 2-3 godine. A šta bi uradio eto da si uzeo tu pušku, bi poroko sve? Sigurno. Tog lika što sam mu se nameračio, sigurno. A šta ti je on uradio pa si morao da ga Ma likvidiraš? ništa, on mi je s tom, ja sam bio s tom djevojkom, ja ne nazivam djevojku, to je kurva za mene. I on je bio valjda s njom, u isto vrijeme kad sam i ja bio, ja to nisam. Ona to nije rekla, je li? Naravno je rekla, on nju dirao, on nju smaro, da ovo, ono. Momak ništa nije kriv, pa smo se mi tukli, tj. ja sam njega tukao. I onda su oni meni posle prijetili, ja sam bio sam gore, nisam imao izlaza i to mi je bio izlaz, nažalost. Ali misliš da bi bio možda gotov život tvoj poslije toga? Znači bio bi na robiji nekoj 20-30 godina? 10-15 bi dobio sigurno. Da bi bilo to vredno svega toga? Ne, sti lud. Zbog neke kurvetine koja će me zaboraviti posle 2 dana. Jesi razmišljao nju da prebiješ posle? Nju sam htio da ubijem isto. I nju isto? Vjerujem isto. Sve da ih porokaš? Nju bi, ona bi mi bila šlag na tortu. Znači kad bi već odlučio sebi userem u život, pa vodi mi nju sa sobom, vidi, budi siguran. Jesi udario nekad žensko? Ne. Nikad nisi imao te napadne da te ono prvo udari nešto? Ja imam 2 sestre, ja potpuno to drugačije gledam, ja dosta poštujem djevojke, tako da nikad. A se neka zakačila za tebe, neće te pustiti, maltretirate, psujete, ne znam, i provocirate? Kako ne, bilo je svega, bilo je svega. A kako rešiš to, kako se... Pa riješi se sve, s njima možeš sve priču da riješiš. Samo kažeš čućemo se. Čućemo se. U pravu si, čućemo se.